Časa neprijatelj se ima razbiti vašim silnim jurišom, razneti vašim bombama I bajonetima. Obraz Beograda, naše prestonice, ima da bude svetao. Vojnici, junaci, vrhovna komanda, izbrisala je naš puk iz svog brojnog stanja. Naš puk je žrtvovan za čast otadžbine I Beograda. Vi nemate više da brinete za vaše živote koji više ne postoje. Zato napred u slavu za kralja I otadžbinu. Živeo kralj, živeo Beograd!